Imunizacija stanovništva drugom dozom vakcine protiv koronavirusa na teritoriji opštine Bačka Palanka počela je u sredu. Revakcinacija se odvija u periodu od 8 do 15 časova u ambulanti Stari grad, dok se građani vakcinišu u popodnevnim satima u vremenu od 15 do 20 časova. Revakcinacija za sada protiče uredno, pacijenti se javljaju svojim terminima. Za vikend radimo redovno, revakcinacija se obavlja svakog dana od 8 do 15 časova, državni praznici su nam radni, tako da svi pacijenti koji su ponedeljkom i utorkom pre tri nedelje dobili svoju prvu dozu vakcine dobijaju i drugu dozu u istim terminima. Dan pre toga biće obavešten od strane volontera iz opštine telefonom ili će dobiti SMS preko e-uprave i zamolila bih ovim putem pacijente da se javljaju u terminu osim ako neko nema neki opravdan razlog pa mora da dođe ranije ili kasnije. Građani koji su se već vakcinisali kažu da nisu imali nikakve simptome niti kontraindikacije nakon prve vakcine. Došla sam na vreme, tačno kako su mi javili. Tako sam došla i odmah sam prošla i dobila bocu da imam minut dva. Da li ste imali na prvu vakcinu nekada? Ne, ništa. Primio sam prvu, nije bilo nikakve reakcije, sasvim normalno. Sve se, sasvim apsolutno i zadovoljan sam. Mislim da to treba da se uradi. Sigurno sam da treba svi da uradim, pogotovo mi stari. No na kraju krajeva do sad nije bilo leka protiv toga, a to je preventiv, u stvari, ako je preventiv. To je. Ste imali nekih reakcija posle prve vakcine? Nisam imao nikak, ne, bilo je sve ok. Nisam imala nikakvih problema, iako sam hroničan bolesnik, srce, pritisak i to, ali je prošlo se u redu, jedino sam 2-3 dana malo bila onako iscrpljena, inače nikakvih drugih reakcija nisam imala. Vakcinacija i revakcinacija će se odvijati i za vreme praznika, tako da svi oni koji su se prijavili mogu da očekuju poziv za vakcinaciju. Mole se građani da poštuju termine vakcinacije kako se ne bi stvarale gužve.